Pô, assim, essa matéria. Vocês estão olhando na roupa. Essa pode ser aqui. Isso eu dou na próxima. E olha. Se não são os assinóis. Olha, tem um bebê. Eu nem sei usar o que me quitariam prestes a. Arsenal card. Se eles deixavam ali te transferir também, não? Jer kupno zobaczył ja się trenutno i mam dobrym zagłożem, ale czy pośto nieco nie są rady kupu, takie mamy się, to ja to nieco radę. Swim obowiązkiem zapratite na Instagramu. Znaczy at Mateja do niestrata 077. Ако се видите, йой! Ако се видите, што значи тут цирк, се нормално, нормално. Еден од најблих пјата цирка, значи, не се до нас су најблих. Ај, хопа да готивим, само што у овој задњој сезони ништа не су урадили, ни Роналдо, ни Кнес. У овој задњој сезони ништа не су урадили, посебно. Тај ми дузаме Batsuyashi, I'm just a little bit. Let's see, I'm going to get that. So let's see here on this. So let's try to shoot. I'm going to drill in here. So I'm going to drill control. So I'm going to direct drill. Here, Paco. So I'm going to speed heading. So I'm going to shoot with finish him. So I'm going to shoot power. Oh, no, I'm going to shoot. No, I'm going to shoot. I'm going to shoot. I'm going to shoot. I'm going to shoot. Какой у нас тут? А, да. Ой, фор, бацу яши. А, бацу яши, носи. Ой, бацу яши. Сейчас мы каждый мой пим. А сюда с первой нация. Бум. Sudah siapa yang kau kau aktivit ni? Event ni, macam dah semua ni stop kau kau. Kau kau sangat. Scouting pun dua, mana dua? Sama tu cuma nak dua berkat. Eh, super. Скажем, что мы кинем все. Бум. Один он. Но всегда ставим Роналда. Али. Да, али я дам чуть. Бум. Эдер. Им 79. Седемдесят девять пацы на люди. А кошку спросил. Да я... Бацу яшио, да, тренируем, тренплеер, имам я, что беше я имам, о да, о-о, ты херли. Я с ней записываю, вы что же видите? Я здесь... Вот тут. А это трога тренировано. Ну, вон... А это инсигнал, я помню. Что что на себе, да? Три плюс овер А. Тебе сейчас он даст три. А, какие лежит. Ау. Посиди. Вот. Сиди, что ты? А, да. Сиди, что он спинит. Поведя со стороны. Посиди, что был контроль. Сиди, что ты пил. Сиди, что он хелл. Доведя со спинит. Финиша. Косуа, вот. Бубастич. Самое время. Косовой.
kako je sve bolje, to mi nije. Najko je bolje jede. Ne, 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 ti si... I tri jede. On je jedino što je bolji. Brzina, tu najde, bliže si. A što se tiče driblinga... Što se tiče driblinga, Eder je dosta bolji. Ali gledajte, finishing je mnogo malo. Šut je loši. Frikik je možda bolji, a sve što neke nebitne stvari za napad. Tako da... Bacijaši, niste za dobro uđe. E, 140.000 potrošili na to. Što su ti ono da vam tako želim? Ne, jasno. Da, World Class 3 sam. Konačno. Pro 2 sam dosta bio. Pro 1. Pro 1 lako sam prošao. To sam lako vam kažem. Pogotovo zbog Eder je, znači, rasturo. Bacijaši je bio, znači, na 79% je bio 81 speed, 84 shooting, sve mi je bio odlično. Tako smo, 100%. Ajde nam to Bacijaši je. Na gdje ćeš bre belokti bre? Uš, koji šut! Uuu, koji šut! Strength team od 90 sati je. Pa ne može to ti jednog. 90 strength teama, tako on ulazi u duel. Šut! Ja sam zelo sveću gomel tu ovako da uhvatim. Aj, Bacijaši! Bacijaši! 81 heading. 81 heading, pa to ti je... bombastična šutina ova ovdje. Ovo ste sada vidjeli i ovo te da Bacijaši ima. Ali... loše, loše, loše. Bacijaši. Mogu ja na neku drugu počinu. Koji je golčin? O, nima šut. I ovaj Eder imao veoma dobar šut, ali nije kao Bacijaši. Nisam da bebe, Bacijaši je Bacijaši. Oh, ugodila je u rašlje. Ovo nije realno. Ovo nije realno. Kako prom... Ovo nije realno. Ok. Da vidim. Nije samo nek... Kako sada ćete vidjeti. I da otvorimo pack iz scoutinga. To sam zabravio. Bacijaši, ti se lijepo lekčine, znači, šut je bombastičan. Bukvalno su slični na kocnije. Eder je malo bolji zato što je dosta brz. I tako malo dribbling i te stvari. Da li bi ja mogo tu dobaciti na ovu? Tu ja mogu pasiti. Da. Ne, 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 ne. Kako je se vrlo? Ok.
Onda je otvorena pack iz scoutinga. To kompenč. Nije kompenč. Što sam nešto uvrlo i zaboravio? To je kako. 1.20, imamo da smo neko. Kako li se ovo, ja mislim, na pekine jel? No, je to tako čak. Da. Ali bez otvori se, otvori se. I... Šta da imamo čakvo? Puta ga! Ladno elitni igrač! Koje sam ja sreće! Au! Daj, ako mogu da ga prodam... Da mu vidimo... Mogu. 79+, dobro, nije loš. Neću da ga upisam u timu, ali... Ne. Europa 2. Živković. Ovo ne, ne? Dobro. Sajim. Ne mogu da vjerujem. Ne. Ovo je, ne, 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 ne. Ovo je, pa nam pili život. Koje sam ja sreći? Koje sam ja sreći? To je to, to je to, idemo da. Da je. Juuu! Opa, sam došao pa, ali da se lošite, se lošite, da to idemo. Ajde, da bacim vam to. Ja, bacim. On ima 92 shoot power. Uuuu! Odor. Ok, ja neću moć potrema još jedna fizika ovdje. Finishing je još i da. Dobar, ima dosta malo finishing, ali za to ima brzo. Brzo. To ima. Baci još i je kralj. Sve vam prvi šut. Još i ja mi. Još i ja mi utakmicu. Bolje da sam čuo pare da kupim, nego da odbogam. Sada, bukvalno kada sam kupio igrača. Što je još bolje. Na 74 ocene igrača, on košta možda čak više od 1.2 milijuna. Milijon dva, a ovamo samo sam za 140.000 i malo utakmica. Bum. Brate, ovdje u World Class 3 imaju mnogo dobre timove. Prošli, nekako, dosta jak, ali neprecizno. U ovom slučaju, na svim slučajima... Godman ubiži ugo, obacijaš, a nije, to je Aurier. Intergear. Ovaj dobro opremljeni igrač. Oprošao. Jeste. Nije mi stativa. Kako? On ima labu. Dosta dobro igrač. Ronaldo. Kako Ronaldo? Kako nisi pojavio lopti? Da, ali nema šansa. Uj, su blizu. Dal Dele Ali, Dal Dele Ali, toliko loše. Ali u ovoj utak... Kakav je ovo šut bio? Šta? Dele Ali, šta ti je? Brate, ovo je utaknuti, samo sam išao na šut. Idemo drugu utaknuti, ako stignemo. Okej, ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ja nisam vidio koliko snimam, dobro pa sam vidio, znači... To bi bilo to za ovaj klip. Sviđa mobil mi je bilo 100 godina. Nadam se da ste uživali, ako ja sam se like, share, subscribe. Instagram, spratite Matija Donet, 07CR. Aj, pa...